kontekst međunarodni pre svega koji je fundamentalno promenjen zbog ruske agresije na Ukrajinu, naravno doneo i neke nove tonove, barem deklarativne, u politici naših lidera, pa i predsednika Vučića, koji zna, tako reći, dnevno govori o tom evropskom putu Srbije. Ne samo on, nego i svi ostali članovi vlade ili svi oni koji su predstavljaju tu vlast. Znači, to je, ajde da kažem da je to neki novi naglasak, ali bih rekla da je to isto ipak pod pritiskom onog što on dnevno suočava. Ne toliko pritisak Evropske unije koliko u stvari potreba da se ono predeli za jednu ili drugu stranu. To nije pravi pritisak. Znam koliko ja sam obaveštena, Zapad u stvari on nudi nešto što on treba da prihvati ili ne. Pritisak dolazi više sa druge strane. Ona eventualno može uvesti sankcije, verovatno vrlo reducirano, možda čak i u dogovoru sa Moskvom, koje je potrebno ovaj kanal, da će oni tolerisati jedan vid sankcija koji njih neće mnogo koštati. U ostalom, sankcije Srbije prema Rusiji su više simboličke vrednosti, rekla bih, nego što realno može to da pogodi Rusiju, s obzirom da izuzimo neke jabuke i ne znam, neko povrće, to zbilja nije za njih. Ali mislim, što se tiče Srbije, vrlo je važno da u ovom istorijskom prelevnom periodu zauzme stranu. Ovaj aranžman koji je gasni aranžman koji je dobio donekle povoljnije, on sigurno ima i neku vrstu uzvratne usluge koju Srbija treba da da. Tu pre svega mislim da je Rusiji bilo važno da zadrži Balkan kao prostor koji može još uvek da destabilizuje, možda ne da napravi neki sukob ili to, ali u svakom slučaju da pokaže, demonstrira slabosti Evropske unije, NATO i to. I tu ona njih testira zapravo, i NATO i Evropsku uniju i Ameriku. Lavrov dolazi tu, verovatno, prvo da traži neke stvari, treće, zatim da pokaže tu svoju podršku u Srbiji. Ja mislim da Srbiji neće pustiti lako. Mislim, bez obzira šta predsednik Vučić odluči, neće ga pustiti tako lako. Njima treba ovaj kanal, jer to je jedini prostor gde oni mogu da lete slobodno sa Srbijom. Zapravo, Lavrov nema gde da putuje na zapad, sem ovde. Tako da, mislim, ovo je sad čista špekulacija, ali sigurno će tražiti neke uzvratne usluge. Ne znam, to je, on će, možda će tražiti da proruski ljudi budu u vladi. Još uvek ne znamo ko će biti u toj vladi. Da li će Dačić biti ili neće, on se prilično drži po strani. Scholz je zapravo jedan od ključnih lidera, rekla bih, Nemačka kao takva u Evropskoj uniji, pored Francuske, ali ipak mislim da Nemačka ima veću težinu i vrlo je važno da se upravo nemački lideri i predstavnici nalaze ili dolaze u ovu zemlju sa raznim predlozima i zahtjevima, jer Nemačka je ipak najvažniji partner Srbije i što se tiče investicija i bilo kakve druge podrške. I drugo, Nemačka ipak definiše ovo kao neki svoj interesni prostor, ekonomski, politički i kulturološki. Ja mislim da osjećanja i mišljenja građana koje se profilišu dnevno preko tih emisija na Happy-u ili Pink-u ili preko tih tabloida su manje relevantna u ovoj situaciji. Mislim da je relevantnije ono što osjećaju sve te elite koje, kako znam, to je jedan podzemni tok koji je vrlo jak. Mislim da Evropska unija i predstavnici strani koji dolaze ovde nisu svesni toga. Oni razgovaraju na nivou da li će Srbija ovo ili ono, oni svi sad onako pronansirano izjavljuju da smo pro-evropski orijentirani, da vojno smo neutrali, a pritom nemaju u vidu da je to samo jedna simulacija ili jedna, da kažem, kako kažem, svi su oni naučili da se koriste tim jezikom, demokratskim, ljudskim pravima i ono sve što se očekuje od njih da kažu. Međutim, kad se analiziraju ti podzemni tokovi, tih generalno svih elita, onda se vidi da je to veoma jak otpor zapadnim vrednostima.